Ali opet to nisu neki bolovi, što da kažem sad. Da nešto nije. Da ne može da se izdrži, to je više reč bol, pa ajde bol. Ali kad se kaže bol, i već kad se unese terminologija bol, ti pojačavaš ono što jeste. Ajde kaže više češkanje, onda će da bude stvari češkanje, ne bol. Da. Znači ne treba da se kaže bol. Bolucka. Pa može bolucka. Prva tetovaža je u stvari špic ili deo gde stoje čivije od moje Jackson gitare. Kao mali najviše što sam volao i odabrao sam se za gitaru, to je Jackson, tako zbog ovog špica i uvijek mi taj špic impresionirao. I onda sam jednostavno morao da ga imam. Imam što ga imam u sobi, što imam dve Jackson gitare, onda sam morao da imam i na ruci. I što je uvijek sam volao ovdje da mi stoji i kad pogledam, lepo mi. Druga je ova. Znači to je ovako, to je trebao da bude pali anđel sa krilima, palog anđela, znači pernata krila. I onda sam došao na ideju kada sam Milošu objašnjavao kako se tetovira i šta treba da se radi sa tim krilima. On je došao na ideju da stavi krilo od zmaja. Onda neko to kaže đavolska krila, to se u stvari se mitovi bajke. Da. I treća tetovaža mi je crna udovica, mada što kažem sa malo skraćenim nogicama i malo manjim telom, da ne ispadne kao da se baš ono naduvala i pojela nekog i da nemam dugačke nogice, što to onda meni liči na mrava, mislim. Ovo meni liči toliko na mrava, mada opet zavisi ko kako gleda. Ne, nema nikakve sekte, to je pauk i kraj. Što je jako čudno, svi pričaju i što si mi ti Miloše rekao da, i ranije sam čuo mnogo da glava najviše boli. Ja sam se spremio na taj bol, koliko boli nek boli, uradit ću mislim. Prvo me bol začudio, što uopšte nije to taj bol u koji sam ja mislio da jeste. Ja sam mislio da se radi o bolu tako što me čuka brzo iglom i meni se pomera lobanje od toga, sam da razmišljao da tako boli. I u stvari ne, to je bilo kao najobičnije tetoviranje, kao da te neko bocka i licom pa pomera levo desno pa stane, ali kad bi poredio bol s ovim, i dobro, ajde sad ovdje, i sa tetovažom u glavi, glava je mene najmanji bolila, to je stvarno nevjerojatno. Planiram još tetovaža, tako jedno vreme ću da se smirim, zato što, da kažem, treba da perem sudove, trebam ovo, trebam ono, više ne znam s kojom rukom, treba da mažem, koliko šta dana, ovo, ono, rekao, bit će sigurno tetovaža, ali da, naravno da smislim šta ću, a tako da se ne zaletim, sad opet radim nešto, pa da će da mi se svidi, neće, svidjet će mi se u svakom slučaju, ali, za neko vreme, dosta je sad, na jesen tamo nešto.